Pa dobro jutro, krećemo u novi vlog, upravo sam uploadovala prethodni, tako da ako ga niste pogledali, link će vam biti ispod. Uglavnom, danas je subota i stigao mi je jedan paket koji sam želela da otvorimo zajedno. U pitanju je Gloria Glam magazin. Poslali su mi GG box. Gloria Glam počinje da se prodaje kod nas, a na karti piše: Draga Zorana, ovo je trenutak za tebe. Love, GG. Tako da, hajde da otvorimo ovo i da vidimo šta se krije u kutiji. Jao. Dakle, sveće, imamo magazin koji izgleda ovako. Dakle, ovo je mart 2021. Dakle, ovo je neka fora, Gloria Glam je na foru Voga, taj tip magazina. Tako da, jedva čekam da ovo prelistam i iščitam šta me zanima, ali ono što mi je prvo palo jeste Rolex, ovaj tirkizni. Znači, najviše na svijetu volim satove sa unutra tim kao tirkizno plavim i taj jedan sat, ne ovaj, jedan drugi mi je najveća želja ikada. Ne da grizeš cveće, Aspene. Također sam dobila Botanica The Mini Collection, ali ne znam šta je ovo. Znači, toliko miriše ovo cveće da ja vama ne mogu da objasnim. Aha, Botanica je neki sapun. Ne, sveća. Jo, kako miriše. Kao na neko mleko. Joj, predivno. Dobro, šta imamo ovde? Ren Skin Tonic, koji ste vidjeli da koristim, samo što je ovo maska. Nice. I mali Moschino parfem. Miriše jako voćno. Ovo uopšte nisam očekivala od ovog parfema, ali dobro. I to bi bilo to, tako da ja ću sad ovo sve da vratim da bih snimila za Instagram, ali nastavljam današnji dan pa se vidimo malo kasnije. Stigla nam je još jedna isporuka za danas, u pitanju je Bebe 6am ogrtač. Tako da sad ćemo i da ga otvorimo. Mali! Tadam! Hello! That was so fake. Hello! I danas je utorak. Nisam vlogovala par dana. Svašta se dešavalo, ništa pametno nije dešavalo, odnosno ništa pametno za snimanje. Ali zabavno je bilo uglavnom. Kupila sam nove patike juče. Razmišljala sam se između ovih i Jordanki mid crno-belih. Prvenstveno sam htjela njih, ali nešto nisam bila zadovoljna kako su mi stajale. I ove su mi delovale nekako mnogo moćnije na nozi. Jako su mi cool. Ovo je neki UCLA edition. Plava boja je toliko savršena. Mislim da ne izgleda na kameri isto kao uživo, ali prefenomenalne su. Uzela sam ih u Fresh Pair store-u. Tako da, sad ću, istina, bože, idem da se obučem, kao našminkala sam se, jezivo izgledam sebi, ne veze, i idem da tražim pločice za kupatilo, s obzirom da je to konačno došlo na red, ne mogu da podnesem svoje kupatilo, bukvalno, i vodim vas naravno sa sobom, ide Nataša moja sa mnom, tako da javljam vam se kad krenu. Pa neko je uzeo nove patike juče. Jesi, šta želiš? Šta je bilo?
Dobro jutro, dobar dan, nismo se vidjeli par dana. Juče sam uzela nove patike, dvoumila sam se između njih i crno-belih Jordanki, ali bile su srednje dužine i nešto su mi skraćivale nogu, nemam pojma. Tako da sam se ipak odlučila za ove plavo-bele UCLA Edition. Uglavnom, merila sam kupatilo. Meni ne treba verovati kada su mere u pitanju, ali idem da gledam pločice, jer ne mogu više da podnesem ovo kupatilo i jedva čekam da ga renoviram. Tako da, vodim vas sa mnom u Enmont da vidimo šta to imaju. Hoću da idem na ono kao mermer, zlatno, možda eventualno nešto plavo da se ubaci, vidjet ćemo. Tako da, idem sada da vidim. Mislim, idem kao obukla sam se, kao u ovome, ću vam moram šta ću preko da obučem. I da polako krenemo, znači sebi toliko jezivo izgledam danas, da ne znam šta ću sa sobom, ali it is what it is. Ko nema u glavi ima u nogama, siđem do kola, shvatim da sam zaboravila kameru, a želim da snimam vlog, želim da vas vodim sa sobom. Samo sekund. Ej! Evo, isparkiravam se. Pa vidjela sam da mi treba 10 minuta. A gde su oni? Oh, shit. Ja još gledam, ulazim, gledam adresu, reku top blizu mi. Ajde, evo me, stižem. Pa da, idi, ja te zovem kad sam blizu. Ajde. Ajde, može. Ljubim. Ćao. Divno, potpuno sam promašila lokaciju gde idem i sad mi treba sigurno 25 minuta do tamo u najboljem Višnjičkoj, sunce ti jebe. Idem. Znači, ova tuš kabina, bukvalno lepšu nisam videla skoro. A pločice su dole, pločice ću vam pokazati. U stvari to su kao ove granitne ploče, samo što je na ovima što se meni više sviđaju, vidjet ćete dole više su bele, manje je šara. I ovo ogledalo, samo što u mom idealnom svetu ja bi mu stavila zlatni ram okolo. Dobro jutro iz predivnog sunčanog Beograda. Just kidding! Znači šta je s vremenom, juče je bukvalno bilo 20 stepeni i predivno. Ali šta da radimo? Uglavnom, subota, 10 sati ujutru. Zorana je na nogama. Idem za Novi Sad. Ena mi je zakazala nokte kod ove njene devojke zato što hoću da ih izlijem jer su mi skroz popucali i uništila sam ih. Tako da malo da ih zaštitim i da se nešto dogodi. Mališa je sa mnom. Bila smo pozvani da ga ne povedem jer posle toga idemo kod ene kući i verovatno će biti haos, oni džinđerka i šta god, ali sam skapirala da je 10 sati ujutru i ja dok se vratim kući neće biti prije 6-7 i to baš i ne bi bilo najbolje. Tako da, idemo, javim vam se kad stignem, osim ako se nešto nepredviđeno ne dogodi do tada, a nadamo se da neće. I to je to. Gde si, lepotice? Ja, pokaži šta imaš. Dobar dan! Šta imaš, da vidim? Hoću da ti pokažem. Ovo je Fluttershy. Što je Fluttershy. Fluttershy. Ima ovu kozu, ima krila, ima i kućice. Moram da ih pronađem njene drugare. Koki, a da se javiš za vlog? Ja se još, kažem kako se što nisam se još razmišljao. Ljudi, zamislite vi koliko Ena ima poverenja u njih dvojicu kad im je ostavila dete. Znate, ko te najlepše čuva? Ko? Joj,
Jao! Kako ti izignorisala, neka polomi sve. Sedim limunadu. Pa tu, jel bi ti sad malo, a? Mala, onu pušku. Da. Ne, i belu i onu drugu. Onu drugu, jeste. I belu i drugu. Ena, Luna, tvoj pas je luđi od moj. Definitivno. Evo ga, krenuo je. Konfetice. I konfetice da snimimo. Dole, ne na nameštaj. Ti ćeš da im kažeš. Odličite mi facu. Pa nemoj tako u facu, malo udalji. Kaži ćao svima. Ćao. Ne mogu da govorim. Ne mogu. Što znaš da će mama da plati 500 eura. Ne da režiš na nas. U Zoraninom vlogu Maca Tigrica. Maca Tigrica. Ekskluzivno Maca Tigrica za vlog. Ona samo reži. Nastja preuzela vlog, tako će da se zove, znaš? Dole. Da vidim Adbena. Pa gledaj sebe, moraš da okreneš na njega. Dole si vas. Ovako, čekaj, evo ti ovako i onda vidiš. Čekaj da Ne vidim gore. Gorane. Ćao, ćao. Nastja, ti baš ovo snimaš. Snimi Macu Tigricu. Masa, Molim te, tigrice. Maca Tigrica, pa ona je zvezda vloga. Komplet. I Ne Maca tako, Tigrica. Nastja, nikad me ne snimaš ovde salo, uvek u glavu. Bravo. Evo naučila je. Bravo. Dosta, deco. Zoran, nađemo da se snimamo zajedno. Ajde. Ajde. Čekaj. Ne, Aspen je zaboga. Ti moja omiljena devojčica. Da. Džinđi! Gdje si, Džinđi? Zorana, a sve mi se pobilo na stola. Ne valjali. Ne valjala. Džinđi! I znaš šta radi moja kusa kad je ovako? I znaš šta radi moja kusa kad je ovako? Onda me ugrize. Jako je opasna. Jako je opasna, Džinđi. Imam. Što tu stali? Evo. Prvo srce ovde. Mislim da je to srce Dora. Mogu ja nešto da ti nacrtam? I onda ćemo ti zalepiti kristal. Što ona njega juri? A, ona njega juri, vidi, on beži od nje. Mi smo dotle došli. Crni Aspen. Crni Aspene. Džinđerka zaboga. Znaš kao vlogmas je bio Aspene zaboga. Čekaj, ljubavi. Ne, ona je poludela to. Vlogmas je bio Aspene zaboga, a Eastermas je Džinđerka zaboga. Džinđerka zaboga. Obožavam isto. Easter Mass. Mogu A ja ja, da sad ti ćeš da nacrtam? crtaš dobro. Hoću. Znači, stanje je alarmantno. Nije alarmantno kad pobeđujem. Ja sam... Najgore, ne verujem. Ali imaš lepu kosu. Možemo to uvijek tako da opravdamo. Na primer. Kaži javno ko je najbolji. Beži tamo. A šta ti želiš više? Ljubomorne duše. Inače, moji novi nokti. Moj novi novi. Baš su ti lepe, jako. Ena je bila dosadna danas. Ja sam bila danas u fazonu, želim nud. Ali tvoji Mi se baš sviđaju. Thank you. Nikola jede ćevape, a moj ker... A viš da će uti sad? Nemoj je pljuvač. Ovo je dobra lekcija. Ja, ko je to malo? Ja sam... O nas smo upravo. Ode on. Ja sam psiholog. Ode on. Ljudi, sedimo, igramo Uno. Ne zna se ko je gori. Kako misliš? Kako to misliš? Koki je pobedio Kako to? i ja ću samo nešto da kažem. Koki. Napolju možete vidjeti da je noć, ovo je Zorana posle tipa 5 godina toliko dana provela u društvu, toliko sati provela u društvu. Gorane, jel to
Uspeo All-day sam, vlog. i dalje smo uspeli u toj misiji da Zorana postane socijalno ljudsko biće, da nisu samo palačinki burgeri, da nisu samo psi njeni prijatelji, imaš i ljude. Ali da se dalje najviše vole, pošto me vi punite s kartama kada sutra ne postoji. I napokon su se njih 3 pomirile od Majamija. Ajde, mir. Niko nije. Zato što Kristina posti, a oni snimaju. Nije. Ne, nego zato što Kristina posti, a oni ismevaju, njima je to smiješno. Nema biranja kara. Stvarno misliti da je to, da, niko je ne ismeva, žena vode. Čuti bre! Aspene, za Boga! Prelepo druženje sa ljudskom populacijom. Vi niste vidjeli ove autoritet u životu. Ubedljivo najgori vloger u istoriji. Išla sam do banke, pošto zatvaram jednu firmu, otvaram novu. I sad mora nešto se poplaća, levo desno, sad to ne mogu da radim u ovoj banci gde sam ja otišla, koja je meni blizu, nego moram u matičnoj banci, tako da izgubila sam pola sata ni nešto. Prazna mi je baterija od kamere, fenomenalno. Idem da se osunčam i idem u tu banku, idem da uradim trepavice, tako da vam se javljam u stvari kada dođem kući, jer baterije ne. Novo jutro, novi dan, novi posao. Dobro jutro svima. Probudila sam se toliko besna i nervozna, ne mogu ni da vam objasnim. Dakle, prvo sam imala histerični napad, onda sam plakala, onda sam se posvađala sa svima i sad sam se kao smirila, otišla sam kod Srđana da mi napravi frizuru, sutra ne radi. No, anyways, stigao mi je paket sa Revolva, između ostalog i ovaj Dux Fuck 2020 i pozadi piše fuck me, fuck you, fuck them, fuck it all. Jako je cool, ostavit ću link za njega ispod, međutim, naručila sam ogrlice neke, platila sam ih, dakle nisu poklonjene, ali ću vam ih pokazati jer sam sigurna da će vam se svidjeti. Njihova je takođe i ova šarena, u pitanju je Colorato, ne možeš stani, daću ti kad otvorim, sačekaj, mali. Samo ja da otvorim, pa ti onda grizi kesu do preko sutra, pošto dolazi Goca sutra, tako da Goca nam je inače imala koronu, tako da nije dolazila 1-2 nedelje, stan je bio u rasulu i onda je došla juče i prekjuče oba dana. Tako da konačno možemo da dišemo u stanu, ali ja ovo nikad neću otvoriti, pogotovo ne sa ovim noktima, fenomenalno. Inače, ponosna sam na sebe jer sam uradila nokte pre 6 dana i dalje stoje, dakle što sam šokirana iskreno, tako da svaka čast Tatjani, moja topla preporuka od srca. Dakle, došla je upakovano u ovu kuticu, ovu ogrlicu mi je inače poklonila Kristina, isto je njihova. A ja ubacila još jednu, 2 mi je ubacila ekstra, ja predivno. Dakle, ovu nisam naručila, ali ovu mi je ubacila. Dakle, ova kao lime zelena i ima dole ovu. Ovu sam naručila, dakle ovo su kao neki biseri sa ovom školjkicom, ovo mi je strava. Ove ogrlice su inače cool da tako idu kao jedna na drugu. Ovu sam takođe ja naručila, dakle pink sa ova 2 srca. I ovu mi je ona ubacila, joj jako je cool. Dakle, ova skroz šarena. Ostavit ću dole link, jer stvarno su ogrlice fenomenalne, dakle, platila sam ih otprilike, mislim da je jedna tipa 1700-1800 dinara. Ova je bila malo skuplja, jer su ovo neki, ne znam sad šta je u pitanju. Ali, sad ćemo ovo sve lepo da vidimo, šta ćemo da stavimo ovde. Ćemo ovu da... Za ove 2 me stalno pitate, ove 2 su iz Amerike. Evo, dodat ćemo ovu sad. Jako cute. Samo onda ovu moram da smanjim da bude kraća, pošto je trenutno na najvećoj ovoj. Anyways, to sam htjela da vam pokažem. Hoću da vam pokažem ove stvari sa Revolva, neke koje su mi stigle. Dakle,
Ovaj duks je pre-cool, dakle odmah sam ga navukla na sebe. Mislim da ću ovo zeleno što je iza mene da obučem sutra, pošto imamo neki eventić mali o kome ćete čuti nekad kasnije, verovatno. Neće biti u ovom vlogu, snimam poseban vlog za to. Da, ja sam retardirana osoba, sve je okej. I sam toliko glupa. Ne veze, idem ovo da namestim pa vam se javljam. I ovo sam namestila naopako. Bravo Zorana, svaka ti čast. Definitivno današnji dan ne postoji. Znači bolje da nisam ni ustajala iz kreveta, ali šta da radimo. Ok. To je to. Koki je rešio danas da mi dođe glave, s obzirom da me maltretira, ćuti, da izađem iz kuće i da idem sa njim i sa Goranom na večeru u komunale, napolje, a mislim napolje uopšte nije toliko toplo, tako da činjenica da ću morati da obučem bundu 10. aprila, 9. koji god da je, nije ni bitno, me jako frustrira jer je vreme, Bože me ti sačuvaj, mislim onaj snijeg što je padao pre 2 dana, no comment. Ali, ajde da se socijalizujem i da izađem iz kuće, tako da vidimo se u komunali. Spremam se, nego sam htjela da vam pokažem ovaj džemper sa Revolva sa ovim biserima dole kako je cool. Ostavit ću link iza njega dole. Ali promenit ću helanke jer ću se u ovima smrznuti bukvalno. A šta ti imaš da kažeš na sve? I zdravo, i dobro ljubavi moja. Inače, moram nešto vam pokažem. Dobrodošla u grad. Outfit, hoćeš ovako, gledaj, ove efekte nisi imala od kad si išla u Delta City na početku karijere. Koki će biti moj lični fotograf. Tako je. Tako je. Hoćeš da ispričaš nešto o svom outfitu? Patike. Prelepe su. Jako mi se sviđaju. Dobro. Top je top. Da, top je top. Narukice malo je zveckaju. Malo vikija. Jako lep kaput. Moju oteginu torbu koja je preživela sa mnom šta sve ne na Mikonosu, ali zlata je više uništena. Jako je lepa. I pletenica koju mi je Srđan odradio na jedvite janje. Jako si kao klinka neka. Da, kako bi dugačak. Tako je, preslatka si. Influencer života je sve pogrešno tako ovako kukamo. Živeli momci. Jel ti okej da te snimim? Izvukli su me iz kuće za ovaj predivni zalazak sunca. Tako je, pogledaj kako uživaš, čoveče. Nemamo više muskata. Sad ću da smislim, samo sebo. Jesi za gazorom nazivu? Da, hvala. Rekli da ćemo se posvećati da više ne izvlačimo iz kuće. Što nije problem, mi smo navikli da se svađamo. Ne, zamolila sam ga da se posvađa sa mnom jer stvarno mislim. Ne, jako strašno. Ali moraš me Ćeš slikati. krenuti. Ali sad odmah onda da iskoristite ovo. Da, dok se vidi, da. Koliko šta si danas bio nervozan? Bio sam malo lošije obučen i ušao sam, kažem gde sam Reci ušao. slobodno. Ušao sam u DM radnju i pogledali sam me na ulazu i rekli sam izvolite. Ja kao otkud govore izvolite, meni nije bilo jasno i nema veze, rekao ljubazni su. I da bi, ja mislim da je to menadžerka, viknula u radnji da ima 5-6 ljudi, viknula koleginici, kaže, a ja ušao sa drugaricom i ona kaže, obratite pažnju na ovo dvoje. Kud kradem u DM-u. Cijela radnja se okreće, svi gledaju ovako u mene. Koliki je lopov života? Bukvalno. Aj priznaj šta si ukrao, aj reci. Kupu za 99 dinara. Ja sam bukvalno da. Ja sam šokiran, što bi ukrao, danas mi plata bila. Što bi ukrao kad ti Ena kupi? Uzem iz njenog paketa. Strašno, znači bukvalno strašno, neprijatnost. Velika. Jo, jako sam se zaledila, znači ovo je strašno, bukvalno. Ali lokali gore, živa muzika, osim ne znam, vjerojatno nije živa muzika, ali ide muzika u nekim lokalima. Ali meni je toliko hladno da sad idem kući da popijem čaj i da se strpam u krevet, bukvalno. Dovukla sam se kući i napravila sam čaj ti latte u kućnoj radinosti. Inače, Instagram mi je prolupao
jer ja inače nemam notifikacije od ljudi koje ne pratim i sad mi izlazi bukvalno sve, a sve je namešteno normalno, tako da ne znam koji mu je đavo. Idem da editujem ovaj video da vidim koliko materijala imam i da pustim seriju. Šta si ljudi? Hoćeš ti čaj ti? Ne može. I javljam vam se iz kreveta jer sam skapirala da imam dovoljno materijala da izbacim ovaj vlog i rekao čisto da vam se javim da ga završim. 12:20 je, Zorana ide da spava i sutra ćemo da krenemo novi vlog, u stvari vjerojatno nećemo sutra nego preko sutra, ali ljubim vas puno i uživajte.